Ajde, Petra, uđi u vodu. Ući ću u vodu, imam svoj tempo, molim te, pusti me. Ajde, znaš kako je toplo. Mama, stojim u njoj, nije toplo. Petre, uđi u jebenu vodu, Petre. Fuj, odvrtan si. Pazi kako razgovaraš sa ljudima. Ljudi, pustite me, ući ću, stvarno, treba mi samo malo vremena, okej? Jel ovo tvoj mali, jeli? Da, da, moj sin, pička. Vidi se, čim on u vodu ne ulazi. Ljudi, molim vas, obećavam, ući ću, samo mi treba vremena, okej? Hajde da ga prskamo. Isprskat ćemo te, Petre. Ljudi, preklinjam vas, nemojte to raditi. A što ne ulazi u vodu ovaj dečko, a? Mala cavulja. Pička, pička. Ljudi, da li ste realni, molim vas. Hajde da ga ubacimo u vodu i udavimo ga. Zašto nisam ostao kući da masturbiram? Hajde, Petre, super je voda. A, vidi, to nisam znao, da sam znao ranije, ušao bi dosta pre toga. Pustite me na miru, molim vas. Petre, ti i ja, jedan na jedan. Dosta mi je tvojih sranja, ribo, bre, prekini. Super je voda.